belka! Ju pa belka si to ti! Smiljo! Sestro moja pernata! Dođi ja, da se kljucnemo! Jo, kljucnemo! Pa nisam te baš dugo, dugo videla! Pa nisi mi se puno promenila! Eh, draga moja slatka, pa kako i da me vidiš? Gde sam, tu sam, uvek u svom kakošinicu. A ne kao ti, svetska žena. Jao, pa kud si letela, molim te, gde ti letiš ovih dana? Jao, šta da ti pričam, svuda. Znači, svuda, ja ne znam više od koje države da krenem. Ti znaš da ja zimi odem u toplije kraje. Da. Volim toplo. A kada bude tamo pretoplo, onda dođemo ovde i baš se obradujem kada vidim i tebe i tvoje piliće i Petla Peru. Kako je Pera, reci mi, molim te. Eno ga tamo, malo je promašio neke vremenske zone, pa pravo da ti kažem, kukuriče na svakih pola sata. On ne izdrži, uzbunio celu selo. Da nisu godine, sestra slatka. Ne znam, ne znam, neka kukuruzna bolest, kažu, ne znam, kljuca po cel dan. Ja, da mu nije dosadno, nigde niste izašli već 10 godina, stalno u tom kokošinicu. Tako. Pa vidite mene, ja idem tamo vamo, nije mi nikad dosadno, mada. A ja u četiri zida, veruj mi, šta ko radi ja u kokošincu, kljucaj, pravi pitu, znaš ti kakva sam domaćica. Ja znam, mljac, mljac, hoćeš li mi napraviti, slatka moja, onu tvoju pitu od kukuruza i mogla bi mi napraviti palačinke punjene sa crvićima i plazma keksom. Može, draga moja, nego znaš šta, baš su mi se ispilili ovi moji mali pilići, valjda ćemo kljucnuti kog crva nekog novog ovde po dvorištu, znaš. Divno. Jao, kako mi tako lepo izgledaš, pa oh, znaš, pa te njene duge noge, manekenske. Pa da, pa moram da budem u kondiciji, znaš, treba leteti nekoliko hiljada kilometara, pa vidiš, jeste, to su duge noge, krila, sve, pa šta da ti kažem. Pravo da vam kažem, ja bi volela biti manekenka kao ona. Lepa si mi, smilja, to kaže. Nego meni samo viču, jedi koliko bilka, jedi da imaš lepše batake. Pa eto, baš si lepa, to im kažem, eto. Pa dobro, bataci ko bataci, nego ti nosiš jako ukusna jaja. Kajgane su odlične, čujem, priča se po komšiluku. Pa da, nemoj, molim te. Više volim ja onemo, jeste da mi nekad zuji glava od njihovog piju, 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 piju. Ali eto, da, pa od moje palačinke kad ja jaje snesem, pa moju gazdarici odnesem i kako da. Moram ti nešto reći. Nikad mi nisi spremila žablje batake. Ti znaš da rode jedu žabe. Samo jedem crve kod tebe, pa smršat ću previše. Treba mi snaga za put. Pa baš o žabama ne bi volela ni da pričamo, znaš. Nisu mi baš nešto omiljene te kreketuše. Dobro, loviću ja žabe, a ti mi samo ispohuj njihove batake ili već ne znam kako to kuvaš. A tvoj rodan? Jelija, gde je tvoj rodan? Je on doveće? Dobar je, dobar. Bar je, zajedno putujemo, znaš, izde ga su i njega godine stigle. Nekad kasni dan, dva, tri, dok ne dođe. Ali dobro smo, srećni smo, zadovoljni i tako da... Rodići rastu, jel da rastu? Jeste, rastu, rastu, divni su. Nego reci ti meni belke lovo kafu. E, pa od kukuruza, ajde, srkni malo, gukni. Hvala ti, slatka moja. Oh.